Dobrodošli u novu epizodu Realne priče. Nadam se da ste se udobno smestili jer verujem da ćete uživati u današnjem intervjuu jer je moja današnja gošća neko ko privlači veliku pažnju u medijima. O njenim izjavama se često priča i piše, a ona tvrdi da su je njeni lapsusi vinuli u zvezde. Ona je prvenstveno majka, voditeljka, ali kako kaže, mala koja čini čuda. Verujem da znate o kome je reč, moja današnja gošća je Jovana Jeremić. Jovana, dobrodošla. Bolje te našla. Kako si, ili si dobro? Pa dobro sam, onako da kažem dosta zauzeto, ali uvek nađem vremena za kvalitetnu novinarku kao što si ti. Ja volim da pohvalim ljude koji su kvalitetni, a ti si stvarno uvek potkovana i spremljena za svog gosta vrhunski. Hvala ti, stvarno. Znam, evo malo pre si rekla da si mnogo zauzeta, znam da mnogo radiš. Kako to izgleda, kako podnosiš, a opet s druge strane se uvijek odazivaš na neke dobre pozive, kao što si sama rekla. Uvek. Koliko je to zahtjevno, teško? Pa znaš, ja se trudim da izađem u susret svim svojim kolegama, jer znam koliko je meni teško da sve goste nabavim i da mi dođu. I ne volim kad mi gosti kažu ne i ne volim kada me puste da čekam. To mi je najgore. Bolje da odmah kažu da ne mogu da dođu, nego slažem da, se. Nego da onako da budem u tom stanju neizvjesnosti. Tako je. Prosto ja sam željela da živim ovakvim životom i meni se ostvario san onaj koji sam željela, tako da se ne žalim. Da ti kažem, voljela bi da bude još više svega. Čini mi se da nikad nije dovoljno ni posla, ni snimanja, ni slikanja. Ja sam izabrala taj poziv i volim svoj život. Ja živim novinarstvo. Dakle, meni to nije samo da odem na televiziju, da ispričam to što imam, da se izreklamiram, nego jednostavno ja živim svoj posao, živim svoj jutarnji program i to se vidi i u rejtinzima. Slažem se, svakako sam mislila da pričamo i o tvojoj karijeri i svemu što ti se danas dešava. Šta si možda sebi poželjela, evo sad prvo krenemo sa tim, za novu godinu? Evo, reći ću ti. Poželjela sam sebi da u 2021. sebe stavim na prvo mesto, u smislu da ne prođe ni jedan dan da ne radim na sebi što se tiče fizičkog izgleda. Znači, dešavalo se? Da, dešavalo mi se mnogo. Naprimjer, dešavalo mi se da ne odem kod frizera zato što hoću da se pripremim za emisiju, da ja intelektualno budem spremna za taj jutarnji program. A onda sam shvatila da pored tog unutrašnjeg u koje ja ulažem od svoje, od kako znam za sebe i znaš odlično kakav sam bila đak i u osnovnoj i srednjoj na fakultetu, hoću da od ove godine zaista maksimalno vodim računa o sebi, o svom fizičkom izgledu. Ne samo o treningu, ja treniram od 13. nego pre svega i kada je lice u pitanju i kosa. Cijela nega. Cijela nega. Dakle, više uopšte neću da trošim svoju energiju na te neke preterane stvari, da lično doživljavam nešto kada me iznervira na poslu, različite podmetačine, protekcije i svega onoga čega sam se nagledala za svojih 30 godina života, nego da jednostavno shvatim da svako ima put i da je moj put put rada i da se maksimalno trudim da uvek izgledam perfektno. Mi smo se nedavno videla na jednom snimanju i tad smo se i upoznale i odlučila sam eto da uradimo i ovaj intervju iz prostog razloga što čini mi se da šta god uradiš i kažeš ti nekako privlačiš veliku pažnju medija. Ja to i volim. Šta misliš, šta je to što zapravo privlačim. Ti privlačiš, zapravo šta god da kažeš? Da li je to lapsus u emisiji, da li je izjava u nekom intervju? Šta misliš, šta je to što zapravo ljudi vole na tebi i možda šta ne vole? Prosto gledaju. Ja privlačim dobar vibe. Šta god da uradim, uvijek će dobro da se završi. Jer ja imam pozitivnu energiju. I sve u životu što radim, moja energija pokretačka je dobro. Nikada nisam ni prema jednoj osobi osjećala negativnost, niti mi je negacija bila zvezda vodilja u životu, kao što je mnogima u ovom poslu. Baš suprotno. Uvijek je to dobro i uvijek je to, ja volim da kažem, energija belog anđela. Dakle, nešto što je pozitivno, što je novo, što je drugačije, što je dobro i što je, kako ti kažem, onako idejno drugačije od drugih. Ja volim nove ideje, volim nove ljude da dovodim u jutarnji program i mislim da ljude intrigira kod mene to što se ja ne foliram. Dakle, što sam ja apsolutno pred kamerama kakva sam i privatno i što sam razbila predrasude kada su, kada su novinari u pitanju, pre svega format informativni program jutarnjeg programa. Moj jutarnji program se totalno razlikuje od drugih i sad već vidim da ti drugi jutarnji programi koji su nekada bili standard dosta uzimaju onoga kako ja radim.
ja sam od Jutarnje koji je klasičan informativni program, dosadan, gde se voditeljke, gde su voditeljke prosto, ja u mom kraju se kažu, kao da su pojele pometinu, dakle, uštogljene. Ja ne volim uštogljenost. Mm-hmm. Dakle, budi ono što jesi. Ja sam to skroz izbacila i od Jutarnjeg sam napravila morning show. Dakle, da se zaista, da od mog sagovornika kada dođe, ne čuju ljudi samo informacije koje on naučio na pameti što mu je neko servirao što mora da kaže, mm-hmm. nego da se vidi i da se iz tog sagovornika izvuče ono što, i što on ne bi želeo da kaže, ako se folira, a i, odnosno ono dobro iz njega, mm-hmm. što možda ako je bio pod strahom, ne bi došlo do izražaja. I to je ono što intrigira ljude kod mene. Što nikada ne znaju kako ću ja u nekoj situaciji da odreagujem i šta će da se desi do kraja emisije. Zato te i zovu, zato te i slušaju yes. i verujem da je zato i publici interesantno kao na kraju krajevima i novinarima i voditeljima koji te upravo zovu kao ja tebe. Znaš kako, moraš da imaš hrabrost da bi prosto i pozvao mene da ti budem sagovornik, a i da bi gostavao sa mnom u emisiji, jer mnogi imaju strah, ja mnogo, mnogima mnogo znam. Znaš, mm-hmm. ljudi su veliki... Pa se plaše? Pa plaše se. Zbog čega? Mislim, pa šta misliš da... Pa zato što znaju da ja imam, što bi moja majka rekla, jezik toliko dug da ode do Rajice, tri puta se obmota oko planine Rajac i vrati se u Ljig kući. E, takav jezik. Mada ga ja jako dobro kontrolišem. Znam šta treba reći, mm-hmm. šta ne. Ali moja prednost je u tome što ja o svakom ko sedi preko puta mene znam sve. Samo mm-hmm. je pitanje šta ću da izvučem u kom momentu. Jer, odnosno šta meni odgovara da izvučem. I zato su me mnoge žene smešne kada prodaju moral, ja znam šta su radile prethodnu noć. I mnogi političari su mi onako smešni kada prodaju tu muževnost, čojstvo, junaštvo i brak, mm-hmm. porodičnost. A pre možda dvije noći su svašta radili, a ja, na primjer, to već uveliko znam. Moram da te prekinem. Da li misliš da ponekada da je dobro sve znati? Jest. Zato što znaš ko je preko puta tebe i znaš kako da se postaviš. Mm-hmm. Nije dobro zato što se često nerviraš. Naprimjer, mm-hmm. meni zbog tih informacija koje imam često su mi dani jako teški. Ja sam nervozna. Neka kažem jer sve upiješ, verovatno, svačiju energiju, pa, i te sve informacije kao takve. Znaš šta je problem kod mene? Što sam ja toliko intuitivna škorpija, mm-hmm. Škorpija, lavica, četiri planete u Škorpiji, da ja jednostavno mogu da predvidim šta će da se dogodi. Mm-hmm. Onda ja kad osetim da kreće igranka, meni bukvalno kao neka sila da dođe da mi kaže to će da se dogodi. Mm-hmm. I nikada nisam pogrešila. Ta intuicija me toliko spasila u životu da je to meni zapravo zvezda vodilja. Mm-hmm. Kada ja osetim da se nešto sprema, to je nepogrešivo. Nedavno si čak i pričala kako si odrasla, sve što se tiče tvog školovanja, ne bih volila naravno da se ponavljamo što se toga tiče, jer mislim da ljudi sve znaju, ali mene interesuje da li nešto sem školovanja, sem toga što si, znam da si mnogo učila, čak si nedavno i meni to pričala u našim formatima, yes. da li uopšte ti pamtiš nešto drugo u svom detinjstvu, nešto što je zabavno, interesantno, što bi voljeli možda ljudi da znaju, a što nisu do sada čuli, već samo to da si bila đak generacije? Pa da ti kažem, mogu da ti pričam iz svog ranijeg detinjstva, mm-hmm. imala sam fenomenalno detinjstvo, zato što sam dete sa sela, bila sam okružena i životinjama mm-hmm. i tim nekim lepim stvarima. Ali, nažalost, posle, da ti kažem, srednja škola i osnovna svodila se samo na uređivanje te tinejdžerske emisije mm-hmm. i na sate i sate provedene uz mm-hmm. knjigu. Jer, a zašto? Sad to hoću te pitam. Da li si ti možda sama sebi nekako taj nametnula taj pritisak, ako mogu da kažem, pa ili je neko drugi ja, od tebe očekivao kako? To? Pa moja mama mi je rekla da ne želi da čuje za te petice. Oni su meni rekli da uopšte ne treba. Moji roditelji nikad ništa od mene nisu tražili. Mm-hmm. Jednostavno, ja sam se rodila toliko ambiciozna. Rode se takvi ljudi koji su osvajači. A da li misliš da je loše ponekad imati neku trojku? Da li misliš da je loše ponekad dobiti trojku, dvojku? Ne, mislim da je uopšte loše dobiti trojku ako je ta trojka tvoj maksimum. Mm-hmm. Ali ako nije tvoj maksimum, što bi dobio trojku ako možeš peticu? Mm-hmm. I to ti je uvijek bila parola kod mene u životu. Mm-hmm. Jednostavno, ja ne umem stvari da radim na pola. Ja ili radim da do perfekcije, da to bude stvarno za najvišu ocenu, ili ne volim da se hvatam u koštac. Mm-hmm. Jednostavno, nisam tip koji voli da radi stvari polovično i kada gubim, ja volim da izgubim od jakih protivnika i ne... I znaš kako da izgubim? Zato što je on bolji u tom momentu od mene. Mm-hmm. E, to znači da je on bolji, da je trebalo da me pobedi. To je fair play. Mm-hmm. Ali da izgubim zato što ja nisam dala sve od sebe, pa to je moj lični poraz. Mm-hmm. Tako da...
ne sećam se nekog svoje adolescencije, tih nekih lepih trenutaka. Sve je provedeno bilo uz knjigu. Da li misliš da na taj pritisak nekako ostavio sada neki pečat ili neko obeležje na tebe, da si ti upravo zbog srednje škole takav kako jesi danas, da radiš 12 sati dnevno, da si u stanju iz jednog programa da se prebaciš u drugi? Ali, Isidora, samo da ti kažem jednu stvar. Ja u životu nisam imala pravo na grešku. I to ljudi kada bi shvatili... U kom smislu nisi imala pravo na grešku? Razumeli bi koliki je pritisak i dan danas na moju ličnost. Pa lepo, zato što ja sam stvarno morala sve što radim, morala sam da radim najbolje. Jer ja, kad bih napravila grešku, ne bi bilo druge šanse. Mm-hmm. Ja nisam imala nikog da stoji iza mene. Mm-hmm. Ni mamu, ni tatu, ni brata. Apsolutno nikog na tom početku karijere, ni momka, ni ljubavnika, ni muža. Dakle, nikog nisam imala u ovom poslu. Kako si bila sa društvom? Da li se možda to odrazilo da ti, eto, nemaš možda neku društvo, neku bližu drugaricu, baš zato što imala si bila fokusirana? Imala sam uvek svoje bliske prijatelje na fakultetu, posebno u srednjoj školi. Ne, ja nikad nisam voljela sa njima da se družim. Zbog čega? Pa možda oni nisu prihvatili ili ne, ti njih kao takve? Ne, oni mene nisu prihvatili. Mm-hmm. Ne, oni mene uopšte nisu voljeli. Oni mene nikako nisu voljeli u srednjoj školi. Taman posla, oni su mene prezirali. Zbog čega? Pa nisu me voljeli. Dosta su me zadirkivali. Ja sam to davno već rekla da ja zato otvoreno govorim i o vršnjačkom verbalnom nasilju. Mm-hmm. Pa nisu me voljeli zato što ja sam bila osoba koja je htjela da u svemu bude najbolja. I bila sam. Ali se nisam šlihtala nikome. Dakle, nisam htjela nikome da budem od njih simpatična. Jer mi to nije bilo, što bih ja njemu morala da budem simpatična. Ja odem na takmičenje iz srpskog jezika i prva sam u celoj Srbiji, druga ili treća i donesem diplomu. A imala sam drugaricu koja nikad nije donela diplomu sa republičkog takmičenja iz srpskog jezika, ali zato donosila svaki put kad se ja vratim iz Tršića i donesem pehar i nagradu, ona donese kolače to jutro u školu. Jer ona nije imala šta drugo da donese. To su te seljačke fore, znaš, koje ja i dan danas preziram kada vidim. I nju je odeljenje više volala uvek od mene, znaš. Mm-hmm. I onda volala je zato što je ona bila deo njih. Ja to nikad nisam želela, jer ja sam mm-hmm. imala svoje znanje. Kogod je došao kod mene kuće, držala sam i privatne časove, bez nadoknade svojim prijateljima i drugarima u kojima je bilo potrebno. Ali jednostavno, ja sam čovek koji nema potrebe nikome da se šlihta. Ja sam takva i dan danas na televiziji. Uopšte ne moram da ti se dopadam, ali imaš bre da me poštuješ ukoliko ja imam moj rezultat. A šta ti danas, recimo, kažu mama i tata? Rekla si da ti ništa nikada nisu zabranjivali, da su uvek nekako bili na tvojoj strani, da si ti ta koja se borila sama. Šta ti danas možda kažu, eto, kada gledaju tvoj jutarnji program? Moja mama je danas ponosna, ali na početku nije ona bila da se ja bavim televizijom. Znaš, tu je svega bilo. Ja sam čula, izvini, ne znam da li je istina, da je ona kada si se ti došla na Happy, da je zvala tamo šefa tadašnjeg i rekla je da ti daju otkaz. Jeste. To kako je to moguće? Pa jeste, ona nije želela da se ja bavim televizijom. Zašto? Pa oni su mislili da je to meni neka pubertetska faza i to uopšte, a ja sam znala da je to moj život. Ona je stvarno zvala i rekla, neću Jovanu tu, ne interesuje me ništa što je ona došla. Ja hoću da ona da otkaz jer ja tad nisam bila završila prava. Mm-hmm. Znači to je 2010. bilo, ja sam 2013. diplomirala. Mm-hmm. Jer tad je trebala sam krivično pravo da polažem, sećam se. Dajte otkaz, ona nikad neće završiti fakultet ako nastavi ovako. Nikad. Ja sam tad stvarno prestala. Ja sam se opet vratila. Na svoju inicijativu, znači ti si došla na Happy, sve je bilo tvoja ideja. Sve po mojoj, ma kakvi sve. Sve, ja sam se izborila i da dođem do, do Marića i posla i do vlasnika televizije i kažem ti, ako ti kažem da sam sve radila sama i da nisam imala apsolutno pomoć nikoga osim Boga, ne volim da kažem sama, moj duhovnik me uvek ispravlja, meni uvek kaže Jovana ti nikad nisi bila sama, Bog je uvek sa tobom. I uvek mi kaže i Sveti Vasilij Ostroški, pošto je njega često sanjam, kaže ti uvek moraš znaš da je on sa tobom. I bit će sa tobom dokle god si dobar čovjek. Malo prvo si pomenula pravni fakultet. Jel se sjećaš nekog najtežeg ispita? Još što sam namrzila procesne predmete. GPP, građansko procesno pravo, ne znam kako sam položila. Jesi verovatno iz nekog drugog puta. Tu sam lošu ocenu dobila. E, tu mi je, šta sam dobila na GPP-u? Tu sam dobila prolaznu ocenu. Da li sam dobila šest? To mi je jedina šestica, ja mislim. Imala sam ja i šesticu jednu. Nisam nikad sedmicu. Imala sam šesticu, čini mi se, dve osmice i dve devetke. Eto, za četiri godine. Za četiri godine školovanja. Eto, da. Tu sam najlošije. Jednostavno, to ja nisam mogla da učim na pamet to. Jer ja ne volim na pamet da učim. Ja volim da razumem stvari.
E sad, ja bih voljela da se igramo jedne igrice da vidimo da li si razumela stvari. Joj, sad ovde kad budem pobrkala sve, ajde da čujem. Imam par nekih pitanja iz istorije. Da li se slažeš da ti postavim ta pitanja pa da vidimo prosto ajde, eto, probamo. Kako to izgleda kada ti učiš i da li si zapravo savladala gradivo. Pazi, prvo pitanje, verujem da je jednostavno. Kada je donet Dušanov zakonik? 1349. Dobro, tačan odgovor. Rekla sam ti. Lako je pitanje. Idemo sljedeće pitanje. Imamo pet kratkih pitanja. U kom mestu je Karađorđe izabran za vođu prvog srpskog ustanka? To je moj kraj. Pod jedan Takovo, pod dva Beograd i pod tri Orašac. Orašac. Tačno. Treće pitanje. Kneza Miloša je 1839. godine na čelu Srbije nasledio Milan Obrenović, Mihajlo Obrenović ili Aleksandar Karađorđević? To nisam sigurna. Šta misliš? Šta ti se prvo javi? Rekla si da imaš intuiciju. Ako ne znaš, šta intuicija kaže? Šta smo imali tu? Milan ili... Milan, Mihajlo ili Aleksandar? Mihajlo. Netačan odgovor. Milan. Milan Obrenović. Dobro. Dobro, eto. Ok. Četvrto pitanje. Za zasluge u Kolubarskoj bici 1914. godine čin Vojvode dobio je Živojin Mišić, Stepa Stepanović ili Radomir Putnik? Živojin Mišić, Vojvode Živojin Mišić. Tačno, viš da se znaš. To je to. Nemoš čega da se plašiš. Ne plašim se. Ne plašim se, ali bi dodala nešto kad si spomenula 1914. godinu. Jel mogu? Pazi, imam poslednje pitanje. Kad je bila Cerska bitka? E, da. Dobro. 1914. u avgustu. Dobro. I sad, tu smo imali Stepu Stepanovića. Jesmo. Jeste. I imali smo Oskara Poćoreka na Austro-Ugarskoj strani. Ja uvek volim da kažem za sebe da sam ja kao Stepa Stepanović u Cerskoj bitci. Dobro, zašto? Zato što Stepa Stepanović je imao mnogo maloljudniju vojsku u odnosu na Oskara Poćoreka, koji je bio najbolji austrougarski vojskovođa, koji je imao mnogo ljudi u vojsci. I džabe mu je ljudstvo i oprema i koliko su oni bili nadmoćni u svakom smislu, on je izgubio i ne samo da je izgubio, njega je Stepa Stepanović, general Stepa Stepanović toliko, ne samo pobedio, ponizio sa mnogo manjom vojskom i loši opremljenom, tako da ja uvek za sebe kažem da sam kao Stepa Stepanović i da nije važno što oni imaju bolju artiljeriju, ja sam bolje vojskovođa. Napravit ćemo sada malu pauzu, pa ćemo nastaviti da pričamo o novinarstvu i svemu što se danas dešava na medijskom nebu, ako tako mogu da kažem. Tu smo za par sekundi, nemojte da idete nigde. Evo nas nazad, moja današnja gošća, jedina jedina Jovana Jeremić. JJ, kako ti kažeš? Mala ko čini čuda. Hashtag pre svega. Tako je, mala ko čini čuda, sasvim dovoljno. Cijela Srbija i region znaju ko je to. Jesi ponosna na sebe? Yes. A ko je možda najviše ponosan iz svoje okoline, možda tvoje porodice? Kome si možda najviše zahvalan sada da kažeš da te puštao da budeš baš ti? Čini mi se da okolina i publika generalno i svega ovoga što vidimo... Često se pitaju i možda im je krivo kako to Jovana Jeremić može da bude ona i da zadrži toliku publiku. Može zato što je iskrena. Jovana Jeremić može sve. Zato što je to ona. Jovana Jeremić se ne folira. To je ona. Ekstravagantna, skandalozna, vrlo često. Ja sam te pitala ko je najviše verovao u tebe. Niko! Ali ja imam jednu informaciju da znam ko je možda najviše verovao u tebe. Jeste Siniša Svilan. Jeste. Tvoj kolega. Siniša Svilan je verovao u mene. Tačno. I znam da si mi nedavno pričala o tome i da je to vrlo bolna jedna tema, rekla bih za tebe. Jeste. Pa bih voljela da mi kažeš kako je on zapravo verovao u tebe i koliko ti je taj čovjek značio i da nam možda objasniš kakav je to čovjek bio. Ti si jedina novinarka koja je postavila to pitanje u mojoj karijeri do sad. On je imao vrlo važnu ulogu u mom životu. Zato što je to bio čovjek koji je mene sreo na Happy onog momenta kad sam ja počela ozbiljno da se bavim. Znači, to je ovaj drugi put, povratak. Znači, imala sam 2010. pa prekid, pa 2014. sam se ja vratila. Pardon, 2016. Tad je on bio direktor programa na Happy-u, jer je došao da uredi televiziju. Pa na takav način što je on mene bodrio. On je meni rekao, jer ja sam prvo kad sam se vratila, nisam se slikala odme, ja sam bila iza kamere, radila sam kao novinar informative za Telemaster. I on je meni rekao, ja sam pitala, čovječe, a šta ja da uradim da više, mislim, hoću da se slikam, ja sam uvek to htjela, ja hoću da budem ispred objektiva, ja znam da ja to mogu. A on mi je uvek govorio, ništa, samo da budeš ti. Samo da budeš ti, jer ti imaš to nešto što će svi voleti.
I bio mi je strašna podrška. Strašna, neviđena podrška. I mnogo je uticao na to da počnem da se slikam. Jer on je sugerisao i gazdi i svima tamo na televiziji da bi ja to mogla dobro da radim. Tako da na takav način, jeste, on je verovao u mene. On je stvarno verovao u mene. Pročitala sam negde da je on preminuo na tvoje oči, ako jeste. Se ne verujem na televiziji. Znaš, to je ipak jedna rana kod mene koja postoji. Mm-hmm. Prošlo je vreme, promenile su se okolnosti, ja sam negde ostvarila ono što je on znao da ću ja postati, jer ja napominjem za ljude koji ne znaju ko je on, što je bio Tijanić kod nas, on je to bio u Hrvatskoj. Dakle, on je bio vanserijski urednik i direktor televizije u Hrvatskoj i neko koji je napravio farmu pre svega i koji je pomagao svim televizijama na rejtingu i mnogo, on je baš bio televizijski čovek. To je se depa, znaš kako je bilo? Ja sam došla ujutru i imala sam zadatak da idem na teren da radim i samo se odjednom, ali to se bukvalno tako namestilo, ja sam krenula da izađem iz informativne redakcije, da odem do toaleta, ja sam njega videla na vratima. I čovjek se uhvatio za bravu i u drugom momentu ja sam samo čula prasak. I on je se stropoštao. Da li je njega neko iznervirao, da li... Jer on je bio jako emotivan, išao je srcem, nije išao razumom, vrlo često. I on je pao. Tada je pritrčao jedan kolega, on ga je, onako držao ga je za glavu. I ja sam bila šokirana, nisam znala šta da uradim i nikad neću zaboraviti taj moment kad je on izdahnuo, jer ja sam prišla i uhvatila sam ga za noge, jer znaš kako kad neko ima srčani udar, ti drhtiš tebi noge. I u momentu kada je izdahnuo, ja sam ga gledala u oči. Se sjećaš dalje tog pogleda, verovatno? Da. Jer nije zažmurio. Dakle, gledao je pravo. Hteo je da, kao da je hteo da mi kaže nešto. Znaš, to su stvari koje čovjek ili doživi ili ne doživi. Meni je bilo gore što sam bila preko puta njega, jer ja sam ga vidjela. Taj što ga je držao nije ga gledao. Ja sam ga gledala. I, znaš, onda si drugi, kad sam ustala, ja sam samo vidjela... Ja nisam mogla da verujem da njega više nema. Vidiš pred sobom čoveka koji je do tada, on je bio brz kao strela. Dakle, pet stvari u isto vrijeme radio. Dakle, to je, on je bio pre svega biznismen, pa sve onda dalje. Genijalan čovek u svakom smislu te reči. I eto, mislim, znaš kako, on je umro onako kako umiru svi veliki urednici. Ja za sebe uvek kažem da će umreti tako. Umrit ću na televiziji. Jer on je živeo televiziju i toga je koštalo života. Mi svi novinari kratko živimo, zato što se mnogo stresiramo, novinari i urednici. Ali je on ostavio da ne izbrisim trag u mom životu. On jeste verovao u mene. Zato sam ti rekla, ipak ima neko ko je verovao u tebi, koju verujem da tebi znači... Imao je plave oči koje ću da pamtim ceo svoj život. Dobro, pričat ćemo sad na neke lepše možda teme. Da. Da se vratimo na to voditeljstvo. Može. I šta to zapravo jedna voditeljka mora da posjeduje? Sama si već rekla dobro. Da je okej, okay, da se čita sa papira i da budeš decentna i da se primjereno oblačiš i da imaš čistu kosu i tako dalje. Interesuje me tvoj stav generalno što se tiče medijskog sveta. Ne bih možda da kažem sad prema voditeljkama, ali kako god želiš da shvatiš pitanje, generalno što se tiče medija danas. Kakav je tvoj stav? Da li misliš da se svi pridržavaju nekih pravila, ako tako mogu da kažem, voditeljstva i tog kodeksa ili ne? Ja sam ti po tom pitanju mnogo stroga i ovo kažem teško onima jednog dana ako ja postanem na nekoj televiziji glavni odgovorni urednik. Zato što će se znati rad, red i disciplina je kod mene i bit ću jako stroga po pitanju toga ko može da stane ispred kamere. Zašto? Zato što stvari moraju da se nazovu svojim imenom. Znači, mora da se zna ko je reporter, ko je novinar, ko je prezenter, dakle, onaj ko čita sa vesti. Idiota, ne mora da znači samo vesti, i ko čita sa idiota jutarnji program, i on je prezenter. I mora da se zna ko je urednik. Ja sam protiv toga da se voditeljke lažno predstavljaju, a mnogo ih je. U kom smislu se lažno predstavljaju? Ti dođu kod tebe i kažu, ja mnogo radim, ja više ne mogu da izdržim, zovem goste, uredništvo. To je laž. Ona ima urednički tim iza sebe. Ona ne može da bude urednica ako ima urednički tim. Ona je voditelj. Ona vodi i čita sa idiota ono što je urednički tim napisao za nju. Novinarka piše svoja pitanja.
ali ne uređuje, nije mozak operacije, a urednica radi sve. I to mora da se pravi razlika. Ne znam, uzmu, napišu ime neke moje koleginice za koju znam da nije napisala jedno pitanje, da nije u studiju uopšte kada vodi program, jer se to po faci vidi, ima facu ko tele kada postavlja neko ozbiljno pitanje. I ona sebe potpisuje u nekim novinama, ne znam, ime i prezime, zarez novinarka te i te televizije. Kakva novinarka? Ona je ili prezenterka ili voditeljka. Zato što takvim načinom postupanja se minorizuju i gde stimulišu pravi novinari. Deca, odrasli, bilo koji iz naše branše koji zaista se bave novinarstvom, koji sede po ceo dan, kao što ću ja da sedim od večeras kad se vratim kući, i mozgaju koga da pozovu, koje teme da stave, pa se nerviraju, pa gube zdravlje, dok ona samo misli o tome da bude beautiful, da bude lepa. E pa drugarice, nije problem u tome što ti misliš da si lepa, ali ja te molim, da ne bismo imali probleme, da ja budem baba roga, da ja budem neka nađak žena koja je isfrustrirana pa priča to javno. Deklariši se ono što si. Nemoj lažno da se predstavljaš. Jer svaki put kad se neko bude lažno predstavio, ja ću da reagujem, evo ja ti to sad kažem. Zato što svi ćute. E, ja neću da ćutim. Ja samo hoću, ja nikog ne diram, samo hoću da se zna ko je koji šta je šta u našom poslu. Da se ne mešaju babe i žabe. Da to, ako se ti udaš za bogatog tajkuna, uticajnog čoveka iz, ne znam, muzike, glume, politike, ti ne stičeš status elite profesionalne u svom poslu. Jer da bi ti bila elita u novinarstvu, ti moraš bušiti Miradanja Polak. Miradanja Polak nije Miradanja Polak jer se udala za nekoga, niti zato što ima puno love, niti bilo šta, nego zato što je Miradanja Polak. Zato što je radila dan i noć. E, o tome ja tebi pričam. Mi imamo malo, mi u Srbiji imamo taj problem da samo ako imaš puno keša, ti spadaš u elitu. To je pogrešno. Elita nije vezana za novac. Mislim na profesionalnu elitu, na kulturnu elitu. Nije vezana za novac. Ona je vezana za talenat. Za to da si ti bolji u nečemu od ovog drugog. Bez obzira koliko taj drugi ima više para od tebe. Slažem se. Sad si se sama dotekla. Tebe verovatno možda negde tišti to što se koleginice nazivaju tim imenima, zapravo svrstavaju se u tu fiokicu gde si ti, a tim znatno verovatno više radiš i požrtvovanija si i tako dalje. E sad, ono što sam ja negde videla i što sam ispratila, radila sam isto u jednoj medijskoj kući tačne televizije, da na televiziji generalno u medijima puno sujete. Da. I da je vrlo bitno kom klanu ćeš da pripadaš i da li ćeš da se družiš i piješ kafe sa određenim ljudima, da bi eto možda sutra uradio neki dobar prilog ili da odeš na neko, po znacima navoda, popularno ili veliko snimanje kako bi te sutra urednik pohvalio. Pa bih volila da mi ti kažeš kako gledaš na to i da li si ti nekada bila upravo u tim nekim klanovima kako bi te neko možda sutra zavoleo ili nešto slično tome? Nikada u životu nisam pripadala ni jednom medijskom klanu i nikad nisam pila kafu sa svojim koleginicama, niti ću. Zašto? Ja njih sve cenim i poštujem. I uvek ću svima da pomognem. Svi znaju koliko sam ja kolegijalna. Ja uvek branim kolege, to si primetila. Ali, jednostavno, kad se upale kamere i kad krene živ program, to je utakmica. Ja tu zaboravljam na prijateljstvo. Da li smo mi pile kafu pre toga ili ne? I sad, meni je nemoralno da ja sedim s njom da pijem kafu i onda da je razbucam rezultatom. Ovako mi je lakše da je poštujem. Ali, drugarice, kad se upale kamere, ja moram da pobedim, jer ja sam pobednik. I Novak Đoković može da bude dobar sa Nadalom, ali kad krene utakmica, on mora da pobedi Nadala, je li tako? Slažem se. Prema tome, ja sam iskrena prema svima. Nikog ne ogovaram, ne bavim se ogovaranjem, iako znam za svaku šta je pričala o meni, pošto su se sa mnom sprdali, pošto sam ja radila reality, jer nisam imala nikog ko će odmah da mi pruži priliku da radim jutarnji. Nešto veće, jasno. Pa tako je, jer nisam pripadala klanovima o kojima ti pričaš, nego sam krenula od minus beskonačnosti i došla do informative, sama, svojim trudom i radom. Nikad neću pripadati ni jednom medijskom klanu, pripadat ću samo sebi. Jer tako, jedino opstaješ. To je ono što si rekla i pre snimanja, bitno je da se slikaju. Verujem da je samo bitno da li ćeš stati u kadar i da li ćeš, eto kao što si sama rekla, da budu beautiful. Šta im je, koliko im je važno to da stanu u kadar, takve su im i karijere, beznačajne. Napravit ćemo još jednu malu pauzu pa ćemo se vratiti na ovu, da kažemo, Jovaninu realnu priču. Može. Dance.
Evo nas nazad, moja današnja gošća Jovana Jeremić. Vraćamo se na njenu realnu priču i sad bih voljela za ovaj, da kažemo, kraj, za ovaj treći segment intervju da pričamo malo o nekim emocijama. I znam da često ne pričaš o svom ljubavnom životu i da si nedavno kod nas u emisiji Guglanje, tačnije u našem formatu, googlali smo, dotakli smo se te teme. Jo, kakav ste naslov stavili? Znači, to je, mislim, bio najpopularniji naslov u toj nedelji. Ja se slažem, zato ti kažem, evo, tvoj suprug je i ovdje iza kamere, da. Znam da ne voli da se slika i da se snima, ali bih volila, eto ti da možda kažeš nešto više o svemu što se dešava u tom ljubavnom životu i eto koliko na kraju krajeva Vojislav, upravo to ime, koliko ti znači? Pa, da ti kažem, ja ne volim da pričam, to je tačno, o svom privatnom životu, zato što mislim da imam mnogo važnijih stvari, ali znam da to novinare interesuje i onda uvek govorim kad me vi pitate. Znaš zašto mislim da to ljudi interesuje? Nekako nam se čini da si kroz društvene mreže ili generalno kroz svoj posao dala sebe na dlanu. I nekako ljudi sad očekuju da znaju i taj neki, samo im to fali da saznaju. To neće nikad znati. To neće nikad znati. Ali ja sam žena koja onako je vrlo emotivna. Iako to mnogi možda ne bi rekli, emotivna sam. I žena sam koja pre svega voli podršku. Meni je podrška u životu najvažnija. Jer ja imam mnogo turbulenta. Moj jedan dan je, poslovni dan je jako turbulentan i stresan. I meni treba mirna luka. I ja sam žena koja je i pre ovog braka volela stabilne stvari. I to sam baš pre neko veče Voji pričala, da ja u životu, kad su muškarci u pitanju, uvijek sam volela da znam na čemu sam. I to je mnogo važno. Svaka žena želi da zna na čemu je. E pa, bukvalno smo o tome pričali. Ne voli. One imaju taj problem. Ja recimo volim. Pa ti voliš. Evo, gledaj. Ja znam, evo, imam dve drugarice sada. Tako ih vuku za nos muškarci. Ja joj kažem. Kaže, da li meni je lepo šta to kombinacija, seks, ovo, ono, šta sam nikad se... To ti deluje u redu neko vreme. I počne posle da te razara. Kao erozija, znaš, posle kiše zemljišta. Što samo to, a što ne nešto više. Ili, na primjer, ti pošleš poruku, javi se, ne javi se. To razara ženi nervni sistem. Ja to uopšte ne volim, to je stvarno... Zato žene postaju luzerke. Ne, žene, nemojte da budete ni sa jednim muškarcem koji vas, sad bi se izrazila... kako ne treba, koji se šali sa vama, koji vas ne poštuje. Vaše vreme, vaš život, vas kao prve persone. Koji vam ne kaže otvoreno šta hoće sa vama. Šta ste vi njemu? Jeste mu ljubavnica? Pa ni to nije strašno, da znaš na čemu si. Jesi mu žena? Jesi mu vanbračni partner? Šta si mu? Redovni seksualni partner? Mora da se izjasni šta si mu. I onda, kad bi svaka žena tako postavila svoje stvari u ljubavnom životu, Srbija bi bila mnogo pozitivnija zemlja. Jer šta se desi? To ženu počne da razara i ona počinje da prebacuje svoje nezadovoljstvo na kolege, na poslu. Generalno na okolinu. Na okolinu. Prijatelje, poznanike, porodicu. Ja čak mislim da je gora faza od toga kad žena nema muškarca, da ima muškarca koji je psihički maltretiran. U ovom smislu da ne zna na čemu je. Bolje da ga nema nego da ga ima kad je takav. Slažem se. I žene moraju više sebe da poštuju. Ja sam tebe pitala suštinski vezano za tvoj ljubavni život. Dobro. Kako si onda kad se zaljubiš? Kako onda izgleda jedan tvoj dan kada ti možda eto ne radiš i kada odlučiš da provedeš dan sa Vojislavom i sa ćerkom? Kako ne znaš? Verovatno si toliko u poslu da... Jesam. Samo da te pitam, kada ćeš da napraviš možda neki predah? Ne. Sad si rekla, zapravo na početku si rekla da hoćeš u 2021. godini da se posvetiš sebi i da budeš sebi na prvom mestu. Da li to biti na prvom mestu znači isključivo samo posao, tačnije ti u poslu, jer nekako mi se onda čini da je posao na prvom mestu, a ne ti? A meni jeste posao na prvom mestu. A šta ćemo sa porodicom? Sad trenutno jeste posao na prvom mestu i bit će neko vreme sad. Biće vremena i za promenu odnosa snaga, ali sada jeste, sad ide pun gas. Ja sam 2018. rodila Leo i tada mi je bila ta porodična stvar na prvom mestu. Sad jeste biznis, jer sad je vreme kada ja moram da zaradim ozbiljne pare, kada moram sebi da kupim stan, jer to mi je jedan od ciljeva, kada moram sebe da obezbedim sa svojim parama, pa će biti vremena posle. Ne može u životu sve. Znači, nešto mora da trpi. Znači, ako sam ranije bila posvećenija porodici, sad sam posvećenija poslu, pa će opet doći moment kad će tu da bude
porodica, ali ja umem da pravim dobar balans. A kako si kad se zaljubila? Što sam te pitala? Evo, da li se sećaš tog trenutka kada si se zaljubila u Vojislava? Jesam, da. Pa to je bila fatalna ljubav koja je krenula zapravo od drugarstva. Ja sam to tebi rekla. Da, si mi pričala, da. Jer ja ti kažem, meni muškarac mora da znači, mora da mi bude podrška da bi mogao da bude moj partner. I stvarno nama je bilo jako, od prvog momenta Voja jako imao časne namere sa mnom i to je mnogo važno. Ti si prepoznala verovatno to u njemu. Ma ne, on je to meni rekao. Uh-huh. On bukvalno se nije ni odlučio ni da bude sa mnom u tom, da kažem, seksualnom smislu dok nismo znali šta hoćemo. Uh-huh. Znači, on je jako bio častan prema meni, častan muškarac. Uh-huh. I od njega treba... To danas retko. Jeste. Ja tu njega zbog toga ga poštem i kad me iznervira. Uh-huh. I kad milion neke puta stvari, neke pomislim, ja sam njemu rekla šta god u životu u budućnosti da bude, mi ćemo uvek ostati najbolji prijatelji, jer mi smo to i bili pre ovog braka. On je prema meni bio jako častan. I to je ono što svaka žena treba da traži od muškarca. Ja ne podnosim muškarce dripce. I ja bih sve kastrirala, takve muškarce. Zato što... To su muškarci koji nisu naučeni u porodici da poštuju ženu, da poštuju kult žene. On je prema meni uvek bio džentlmen i ja sam navikla da muškarci prema meni prosto budu džentlmeni. Ja sad imam pitanje, s obzirom da si u jednom intervju rekla, sad ispravim ako grešim što se tiče tvoje rečenice, rekla si da je u redu prevariti, ali da nije u redu varanje. Tako sad je. Me to interesuje, kako gledaš sad na to s obzirom da ti jesi udata žena i šta bi se desilo kad bi doživala neku prevaru ili možda kad bi ti prevarila? Sad da li ti je to nekad prolazilo kroz glavu i šta na kraju krajeva znači ta tvoja rečenica koju sam malo preizgovorila? To mi nejasno. Jeste, znam. Evo, sad ću odmah da ti objasnim. Prvo ću da ti krenem od toga šta znači, onda ću da pređem na svoj primjer. To znači ovako. Pravi si pravnik, rekla bih. Ti prosto sve imam po nekim tezama. Da, taksativno. Sve, slušam te sve vreme. Evo ovako. Što se muškaraca tiče. Muškarci su skloni varanju od žena. Najveća zabluda jeste da muškarac vara onda kad ne voli svoju ženu. To su gluposti. Pored tog slučaja, postoje slučajevi da on obožava ženu pa je prevari. A zašto? Prvo ima neku seksualnu fantaziju, pa ga je sramota s tom ženom to da uradi. Pa mu lakše plati prostitutku, da ne kažem ono na slovo K, da odradi to što hoće i kraj priče vrati se svojoj ženi kući. Kada varanje je ozbiljna stvar, jer to znači, implicira da taj muškarac, muž, ima ljubavno-emotivni odnos sa tom ženom ljubavnicom. Znači, ne samo seksualni, on ju voli. Čim vara svoju suprugu s tom ženom, on je emotivno vezan za svoju ljubavnicu. Ne kaže se džabe da se ljubavnica voli više od žene. To je ogroman problem u braku. A kad muškarac prevari, on prevari jedan put, tu noć, i ta žena mu ne zna. A šta se desi kad žena prevari? E, to je već druga stvar. Ja sam žena koja ne vara. I bila sam čak i na poligrafu za to. Nikada u životu nisam prevarila nijednog svog partnera. Ne pričam samo o Voji, i o svom prvom dečku, i o partnerima s kojima sam bila. Nikad. Zato što je to odraz ličnosti. Ja sam takav čovek. Ja ne varam. Ja verujem da ti da ne bi prevarila ni prijatelja. Nikad. Ni osobu, neko ovako, kamoli onda kada je pitanje ljubav. Ali znaš šta se desi kod mene? Ja kad vidim da više ne ide, kad vidim da nema perspektivu u nekom odnosu, jer ja ti ponavljam, ja sam izuzetno ambiciozna žena i žena koja hoće jako puno u svom životu da postigne. Ja se zahvalim i ostavim. A da li bi oprostila prevaru? Da, to sam 200 puta do sad rekla. Posebno bih oprostila prevaru kada su u pitanju, kada zaradiš zajedničke pare i milione sa mužem. Ako muž nije uticajan i nije... A bi te kopkalo kada sediš onda sa njim kod kuće, nebitno, sad pričamo figurativno? Ne, ne bi me kopkalo uopšte. Ja bi se čak šalila na račun da vidim kako izgleda. Pa ti ne znaš koji sam ja brat, pa imam se prijatelje, muškarce. Pa ja bi rekla, daj majke ti da vidim šta imaš, šta si je radio, kako, šta ste radili, kad ja nisam bila tu, šta ste se šalili. Ja nemam taj problem, jer ja dosta sam samouverena i znam da je u životu, da znam kakva sam ja i u seksu i u ljubavi, znam šta ja mogu da mu pružim i šta će pružiti ta žena. Jer posle mene sve su kopije i posle mene sebe leto. I još jedna vrlo važna stvar. Nije važno s kim muškarac prevari ženu koju voli. Važno je koju drži u srcu. On može da spava sa 100 njih, ali važno je koju voli. Jer ta koju voli, ta ima moć nad njim. A ja se palim na moć. I na to da ja imam moć, pre svega u psihološkom smislu, nad muškarcem. Misliš kao dominantnija si ti onda u vezi? Kao neko ko je, pa ne samo dominantnost, tu je stvar ko vlada nad kim. To je vladavina.
vladavina u svakom smislu, mm-hmm. i preko seksa, i preko emocija, i preko svega. Mm-hmm. To je moć. Nije moć kad ti imaš seksualni odnos sa nekom ko ti je nebitan, ko ti ništa ne znači. Mm-hmm. Ti vladaš muškarcem, kad ti nisi pored njega, on spava s drugom, on misli na tebe. E, tad si prava žena i fatalna zavodnica. Znači, fatalna žena. Dala si mi nekako pravi odgovor od ono što sam te pitala, tako to sam da, i dobila. Žene, nemojte se razvoditi zbog prevare, moj savjet, posebno ako vam je muž uticajan i zajedno ste sticali pare i zajedno ste sticali kapital. Ja pričam o takvim ženama. Ako je neki peško koji nema puno para, koji ništa nije u svom životu ostvario, onda mi je razvod i ok ako žena hoće. Ali kad je kapital u pitanju, jer ja potičem ipak iz porodice koja je stvarno dobrostojeća, uh-huh. i znam šta je moja mama morala, uh-huh. prođe s mojim ocem, nikad se nije razvela. Uh-huh. Ja sam to naučila od nje. Uh-huh. A svašta je preživjela. Neću da pričam. Znači, savjetovala te je ovo što ti sad pričaš, sad ona ti to govorila. A što ja ovo pričam ovako ko što mm-hmm. pričam? Pa pričam zato što sam prošla to kao dete jedne žene koja je imala oca koji je uvijek dobro zarađivao. Moj otac je privatnik, imao restoran i onda su se brojne takve... Razne, rekla bih, situacije. Razne onda. Lepile za njegove pare. Znači, isključivo za pare, ne za njega. Pa, to obično tako. To tako obično, biva, pa da. To o muškarci koji su uticajni. Te žene gledaju samo lovo kod njih, znaš. A onda zaborave one žene s kojima su uspevali, a to je greška tih muškaraca. Uh-huh. Ne smiješ nikada da zaboravi ženu koja je bila uz tebe kad ti je bilo najteže, kad si kao klošar došao i krenuo iz početka. Uh-huh. Znaš, moji roditelji su od nule krenuli. Tako zajedno? Da, ali moj otac je bio pravi muž, u svakom smislu i fenomenalan otac. Mi smo uvek imali sve i on je uvek poštovao moju majku. Ali moja majka je zapravo tu uvek bila glavna. Sad iz ove perspektive ti kažem da je bila glavna. I sačuvala je i porodicu, i ja sam dete iz porodice gdje su otac i majka i dan danas neizmerno vole. Mm-hmm. Bez obzira na tatu šta je radio, zato ti kaže, važno mm-hmm. je koga nosi u srcu, a ne s kim spava. I moj mama i tata su u braku već 45 godina i više. Ne znam da se, ja ne znam, 45 i više. Od 70 i neki su zajedno. Kad si se možda u životu onako najviše osjećala samom? A kad ti je baš trebala bilo kakva podrška? Reći ću ti. Kad sam završila fakultet i kad je trebalo da počnem da radim. To su, ta 2015. godina je bila najgora godina u mom životu. Ja nisam znala odakle da krenem. Ja nisam imala nikog. Uh-huh. Mama i tata nemaju nikakve uticaje u društvu, u veze, ne, oni ljudi ugostitelji, šta oni imaju iz njega. Ja završila fakultet, ne možeš da se zaposliš. Džabe, što si najbolji. Džabe, sve mora veza da radi. I toliko mi je bilo teško tada u tim momentima. Znaš, pa onda i kad kreneš da radiš mala plata, pa to... I tad sam rekla sebi, nikad sebi neću dozvoliti da nemam pare. Uh-huh. Meni je duhovno važno, ali mora da postoji materijalno. Znači, ako duhovno nije isplaćeno materijalnim, džabe ti je. Jer, moraš... Jer džabe je tebi život ako živiš ko prosjak. Treba da živiš ko čovjek. Da ne preživljavaš, nego da živiš, kako, rekla bih. Treba da živiš. Uh-huh. Da racionalno trošiš svoj novac, ali moraš da imaš, da se osjećaš sigurno. Taj osjećaj sigurnosti ti je ceo moj život je prožet kroz to. Potraga za sigurnošću. Tako bih nazvala svoj život. Potraga za sigurnošću. Možda nekako dobar je naslov za neku knjigu, rekla bih. Potraga za sigurnošću. Jeste. Si razmišljala o tom? Pa zato što sam se ja uvek osjećala samo. Mm-hmm. Jer nekako i mama i tata, nisu oni meni bili podrška. I stalno sam... Nisu možda znali kako da ti priđu uopšte? Ne, nikako. I šta ti želiš i... Nikako. I koji su tvoji ciljevi? Mama i ja smo dijametralno suprotne. Mi se samo slažemo u biznisu. I znači ovako, pogledu na život, ma kakvi. Moja mama i ja smo totalno različite. I uvek sam, znaš, i zato mi je uvek bio potreban oslonac. I na poslu, u šefu, i u ljubavi, u partneru. I dan danas sam je u potrazi za oslonce. Jel da? Sad sam htjela baš da te pitam, da li si našla nekako svoju bazu i taj oslonac? Ne, još uvek ne. Ne. A šta najviše, ka čemu tečiš? Da nemam više strah od budućnosti. A i dalje ga imam. Znači da nisam ostvarila. Ali ti si mlada, mlada si i dalje. Pa ne, ali ja znam zašto ga imam. Ja ću ti objasniti zbog čega ga imam. Imam ga zato što još uvek nisam sebi kupila stan. A hoću da imam svoj stan. Hoću da imam svoj krov nad glavom. Zato sad krećem u borbu za to. Da sve ovo što sam postigla sam mnogo dobro unovčim i da kupim sebi svoj stan od svojih para na svoje ime. To je velika razlika. Ne da mi kupi mama, tata ili bilo ko treći. Ja ću sebi da kupim, da to bude moje. Kao što imam svoj automobil. I sad, znaš, to ti je to valjda, to je moj život. Tako bih ga baš nazvala. Eto.
Potraga za sigurnošću. Potraga za sigurnošću. E sad, privodimo još malo kraju. Vole bi da se dotaknemo teme koje mislim da publika želi da zna, jeste tvoje društvene mreže. Dobro. Aktivna si na Instagramu. Nedavno si, znam, Instagramu čestitala brojnim ljudima rođendane, da si se odazvala na to dok neke javne ličnosti prosto naplaćuju takvu vid usluge, ako mogu uopšte da kažem. Ti si to uradila, čini mi se, iz srca. Ljudima je to bilo vrlo interesantno. Sa druge strane, isto bih se nadovezala na Twitter. Dešava se sad broj neke spekulacije da ti imaš Twitter profil, pa znam da si demantovala to. Pa eto da mi objasniš šta se zapravo tu dešava na tom nekom internet nebu i da mi objasniš kako si se ti pronašla u svemu tome. Društvene mreže su moj televizor u svetu. To je moja privatna televizija. Moj Instagram je moja privatna televizija u kojoj sam ja glavni odgovorni urednik. Za početak sasvim dovoljno. I mogu da ti kažem, 80.000 pratilaca pravih, nekupljenih. Nije malo. Toliko mi radi sve to tamo što... Toliko ljudi vole da vide šta ja to sad hoću njima u toku dana da predstavim, prate moj život, šta ja razmišljam, o čemu razmišljam, šta pišem, koji su moji stavovi. I mislim da moji pratioci zaista uživaju onome što im ja pripremim, a ja uživam sa njime, čujem njih, jer mnogo priča sam za jutarnji dobila preko Instagrama. A što se tiče... Da, i jedna od nagrada, pošto su tako dobri pratioci, bila je da im ja čestitam rođendan i svakom, evo Voja zna, on me snimao, sam poslala po čestitku. I naravno, stiže mi poruka kao, pa koliko košta? Pa rekao, pa to ne naplaćujem, naravno. Ja ne mogu da verujem da je neko pomislio da naplati čestit koji je srećan ti rođendan, nisi Dora, da budeš uspešna, da ti bude dobra godina. I ljudi su jako pozitivno reagovali na to. A kada reč o Twitteru? Da, otvoren je lažni bio profil. Je li to uklonjeno? Uklonjeno je zato što sam prijavila policiji. Zaista, jer da šta je tu poenta? Ljudi jedva čekaju da ja otvorim Twitter. Ali zato sam te pitala, zašto ne otvoriš Twitter? Sad ću da ti kažem. To je mreža koja je stvorena za mene. I zato ljudi očekuju tada. Ali ja neću još. Ja ću Twitter da otvorim kad ja budem tela. Ja znam kad je moment. Ja će da gori ceo region kad ja otvorim Twitter. Znaš ti kako sam ja prgava na jeziku, koliko sam oštra. I znaš ti kako ću ja tweetove da smišljam. Pa to će da gori sve. Ima hit tweet da bude prepun mojih tweetova. Dakle, neću još... Jel se čuvaš za neku konkretnu priliku? Sad ću ti kažem, čuvam se za projekat koji planiramo u budućnosti. Eto, dovoljno sam. Dovoljno, okej. Znači, Twitter otvaram kada budem otvorila taj projekat. Lepo i korisno, opet, to je to. To je to. Dobro. I evo za kraj, interesuje me da li si srećna? Šta je za tebe sreća? Za mene je sreća kada kod kuće imaš nekoga ko ti je podrška, kada imaš svoje dete ili svoju decu, kada imaš stabilnog, materijalno situiranog i uspešnog partnera, jer to je mnogo važno. Jer ako nemaš takvog partnera, umjesto ljubavi, lagodnog života i sigurnosti, dobit ćeš rak. A to nisam rekla ja, to je rekla Isidora Bjelica. Žena koja zna zašto je to rekla. I sreća mi je kada ujutru ustanem, popijem kafu, sednem i pogledam iza sebe i znam da nisam nijednom čoveku nanela nijedno zlo. I kada osjećam taj jedan mir koji mi često fali. Zbog čega ti fali mir? Ako si ti bila fer i korektna prema ljudima. Zato što me tište moje ambicije i tišti me to što se želim da ostvarim. Ja bih rekla da si ti nestrpljiva. Pa nestrpljiva. Došli smo do suštine, ti si nestrpljiva. Ja bi sa 30, daj sve. Daj ovo. Ali možda da nisam takva, ne bi bila ni ovoliko uspešna. Slažem se, ali ja mislim da možda najbolje stvari dolaze kada polako radiš na njima. Mislim da niko preko noći se nije ni obogatio, niti je preko noći napravio dobar jutarnji program, niti je uradio nešto veliko u životu. Ali gledaj, ja se uvek setim Sultana Sulejmana koji se bavio filigramskim poslom, pored toga što je bio najveći vladar sveta. Zato što on to nije slučajno pravio ono prstenje. On je to radio da bi vežbao strpljenje. Tako ja... Jel imaš ti neke hobi, nešto što se smiruje? Obožavam da vozim rolere. Rolere? Kakvi, da, roleri su mi... Kad sam nervozna, samo fljus, hotel Jugoslavija, levo, desno i vratim se preporođena. Fitness, treniram. I, na primjer, ja dosta volim da... Volela sam da lakiram nokte.
I što je interesantno, French da radim, to me onako opušta. I to ti je to otprilike. Mislim da smo lepo završile ovo intervju. I tebi želim da se zahvalim što si mi evo izašla u susret i što si došla u realnu priču i podelila svoju realnu priču. I verujem da će ljudi voleti ovo intervju i da si pričala možda eto nekim stvarima iskreno, zaista. I da će ljudi prepoznati tu iskrenost u tebi, da smo eto možda naučili o tebe sve. Utisak intervjua je potraga za sigurnošću. Eto, nešto smo novo saznali, Jovana Jeremić. I sve što je Jovana Jeremić radila do sad i što će raditi u budućnosti je potraga za sigurnošću. Eto, saznali smo nešto novo, verujem da si nešto saznala nešto novo o sebi. Jesam, to. Super. Definisala sam svoje psihičko stanje. Super, hvala ti još jednom puno. Nadam se da si uživala koliko evo i naša ekipa iza kamere, a verujem i publika za malim ekranima. Hvala vam što ste bili uz još jednu realnu priču. Mi se naravno vidimo i sljedeće nedelje. Dance.